Ne treba imati velikih očekivanja od ovogodišnje žetve pšenice. Žetva je već počela, iako će ratari u ovaj posao ući sredinom juna u najvećoj meri, ali neće biti ni rekordnih prinosa ni vrhunskog kvaliteta. Kao i svake godine, pred žetvu poljoprivredna stručna služba Kikinde organizuje dan polja strnih žita. Ovog puta na oglednom polju, ka Banatskoj Topoli, i bila je ovo prava prilika da se ratari upoznaju sa sortama, među kojima je dosta novih ispitivanja i saznaju kako se ponašaju u ovogodišnjim vremenskim prilikama, tačnije neprilikama. U Kikindi je pod ječmom oko 3000 hektara, pod pšenicom 16000, a do smanjenja površina pod ovim kulturama, usled višegodišnje suše i izuzetno niske cene, dovelo je do odluke da se povećaju najpre površine pod uljanom repicom. Prema danas rečenom, prinosi koji se očekuju iznosit će svega oko 3 tone po jutru. Kada je pšenica u pitanju, ste zasnovali u stvari 70 hektara, tako? Da. Kako ona izgleda danas? Pa, izgleda u dobrom stanju, ali prinos neće biti zadovoljavajući. Samo zbog nedostatka padavina. Kišu smo dobili, dobili smo 70 litara, sada ovo zadnje što je bilo u ta dva dana, ali je zakasno. Znači, pšenica je već bila formirana, tako da neće puno uticati na prinos. Druge kulture hoće, ali konkretno na pšenicu ne. Izuzetno niskog rasta, dobila je kišu poprilično kasno. Kom prinosu možemo da se nadamo? Pa smatram do 3 tone po jutru. To je negde će možda biti malo više, negde će biti niže, ali prosjek 3 tone po jutru, otprilike. Je li ima onih delova atara gde ona možda malo bolje izgleda ili je svugde ujednačena? Pa u kikinskom ataru teško. Možda negde tamo Rusko selo je dobilo nešto malo ranije kišu, tamo je možda bolje, ali konkretno kikinski atar je veoma loš. Kad očekujete da ćete ući u parcele i krenuti sa žetvom? Pa neke parcele za desetak dana. Za desetak dana ima nešto što je malo zeleno onako, to će biti kasnije, ali prvo mislim za desetak dana. E sad čuveno pitanje, šta ćemo raditi sa pšenicom ove godine? Pa kao i svake godine, ostavimo la lager pa se kockamo, da tako kažemo. Na primjer, prethodne godine je bilo dobro, smo ostali na lager, dobili smo 40 i nešto, 42 dinara, dok je ove godine smo tapkali u mesto, plaćali smo svakog meseca lager plus to održavanje, pa smo opet došli u minus. Jer, na primjer, nije se pomerila cena za njih 6 meseci, a non stop lager stiže i plaća se. Evo i sad čujem da ona ide za 17-18 dinara praktično prošlogodišnje. Pa ne znam, čujem ne, prošlogodišnje ne, sad je otišlo baš dosta gore. 23 dinara plus PDV je sad bilo ovih dana. To znači da onda tu cenu možemo planirati i za ovu godinu okvir? Pa možemo očekivati i za ovu godinu, ali je u suštini mnogo niže u odnosu na prošlu godinu. S obzirom da smo prošle godine imali od 4 do 5 tona prinos po jutru, ove godine prinos od 3 tone, sve to mala cena jako. Uopšte ne radujemo ceni, ne znam kakva cena da bude trenutno dinar gore, dinar dole, opet smo u minusu što se toga tiče. Pa koja bi cena trebala da bude realno? Pa realno oko 30 dinara bi trebalo da bude, minimum oko 30 dinara da bi bili u odnosu kao na prošloj godini. S obzirom da za četvrtinu manje prinos, to bi onda bili to. Naš ostaje da se nadamo, znači ostajemo na lager, plaćamo i onda kad više ne možemo da ga držimo na lager, prodamo ga i to je to. Ili kad mislimo da je dobra cena. U Ruskom selu i Novim Kozarcima palo je tek za nijansu više kiše, ali ponovo nedovoljno, kaže Milan Bogojević iz Novih Kozaraca. Pa Kozarci konkretno prošle nedelje su dobili četvrtak nekih 17 mm po padavina. Do tada je bilo sve upitno, baš je bilo sa manjkom padavina. Inače, kao i svih tereni, sa manjkom jako, jako loše, što tiče prinosa, 10 koja će se na prinos, nedostatak padavina ove godine.
ne radim nešto mnogo zemlje pod pšenicom, imam malo neku površinu ove godine, ali mislim da će biti tu do 3 tone po katastarskom metru. To svi negde predviđaju, jel ste smanjili ove godine namerno površine pod pšenicom zbog cene? Nešto je moralo da se, zbog poljskih miševa volihvarica, moralo da se jedan deo i preore. Pšenica, dosta razređen sklop je bio, pa tako da su morale da se preurute pšenice. Evo, kažu, cena odgovarajuća bi bila do 30 dinara, ona se danas kreće negde oko 23 dinara. Šta vi kažete, koja je cena potrebna da bude da bi pokrili troškove nešto i zaradili? Pa to su neka predviđanja sad, 22, 23 dinara, i još ništa ne znamo dok ne počne sama žetva, jeli? Ali neka minimalna cena je 25 dinara da se može, i to je upitno, ali to je neka cena koja na te prinose da se može koliko toliko pokriti ulaganje. Čekali ste ranije pšenicu da pokrijete one prve osnovne troškove koji nadolaze, imali šanse da tako bude i ove godine ili ste od toga odustali uglavnom? Pa uglavnom zbog smanjenja, i baš zbog poljskih miševa smanjenja te proizvodnje, jako je malo ostalo površine, tako da neće moći da ona će moći da pokrije svoje troškove, ali neće biti neka zarada od toga, i shodno tome svaka godina je tako za sebe specifična, ova pogotovo sa manjkom padavina. Zoran Simić, agronom i savjetodavac poljoprivredne stručne službe, ukazao je na klimatske uslove koji su uticali na smanjenje prinosa. Danas ćemo imati prilike da pogledamo 79 sorti, od toga 61 sorti pšenice, 14 sorti ječma i 450 kalea. Od tih 61 sorti pšenice, 21 je praktično sorta nova, to je prvi put ispitivanja na našem oglednom polju. Imamo i 4 nova ječma i 1 nov tehnikalet. To što se tiče sortimenta, ja bih prije što krenemo u obilazak parcela samo ukazao na par interesantnih momenata i detalja vezano za meteorološke prilike koje su vladile u prethodnoj vegetaciji. Znači, imali smo izuzetno toplu zimu, jesen i proleće. Sad ću da idem po mjesecima, znači oktobar 4 u plusu u godišnjeg proseka. Srednja dnevna temperatura 15,7. Novembar manje više u višegodišnjem prosjeku, 7,5 stepeni srednja dnevna temperatura. Takav je bio i decembar, 3 stepena topliji od višegodišnjeg prosjeka. Januar 2,5 stepena u plusu. Najtopliji je zabeležen februar, čak 7 stepeni topliji od višegodišnjeg prosjeka. Mart 4 stepena i april 2 stepena. Što se tiče temperatura, u odnosu na prošlu godinu do ovog momenta imamo manje 130 mm. Ako pogledamo višegodišnji prosek, 60 mm od višegodišnjih proseka manje. Inače, ovdje na ovom lokalitetu višegodišnji prosek sa period oktobar, maj je 330 mm. Znači, sad imamo negde oko 270 do ovog trenutka. To je to što se tiče klimatskih prilika. Što se tiče agrotehnike, manje više, ona je karakteristična za područje Severnog Banata. Inače, radi se dva tanjiranja unakrsna, zubrenje prema potrebama. Jedino smo ove godine nismo išli praktično drugu prikrenu, jer nije bilo ni potrebe. Tu se već uvideo veliki deficit vlage, a ova količina azota što je bila, lakoj pristupu po šerbiljkama, je bila sasvim dovoljna za ovaj i čak razloze veće prenose. Na teritoriji Kikinde imamo i primjera da je pšenica bila pod sistemom za navodnjavanje, konkretno na imanju Kozare u Banatskom Velikom selu, gde će prinosi biti rekordni i do 10 tona po hektaru. To sve ukazuje na potrebu da se poljoprivredna proizvodnja usled klimatskih promjena prilagodi ulaganjem u sisteme za navodnjavanje. Pa vidite, ova godina nije baš povoljna za ozime stanine. Urađeno je sve kako treba, posijano na vreme, dato je sve što je trebalo, međutim, nažalost, nismo imali dovoljno padavina. Februar i mart su bili izrazito sušni, došlo je do neki mali padavina u aprilu, a ove majske kiše su prilično zakasnile, pogotovo za rani sortiment pšenica. I tako da prinos će biti ove godine sigurno, ajde, neću da kažem prepolovljen, ali će biti značajno umanjen. Koliko očekujete na parcelama Delta Agrara i koliko je uopšte zasnovano
strninama? Pa mi imamo oko 550 hektara. Sad jedan deo je kod nas u zalivnom sistemu. Pšenica koju smo zalivali, znači davali smo baš onako po propisu dovoljne količine vode, lepe zalivne norme, ta pšenica izgleda fantastično. Znači samo je voda taj ograničavajući faktor, to što nam je falilo da bismo do ove godine postigli izvanredne prinose. Znači ja procenjujem da će u tom zalivnom sistemu prinose kretati između 8,5 i 9 tona. Međutim, van zalivnog sistema, van centar pivota, prinos će biti za trećinu manje. Znači, bit će, ajde kaže, 6-6,5 tona, nije ni to loše, u odnosu na većinu parcela koje sam imao prilike da vidim, gde će prinos biti katastrofalan, pogotovo kad su rane sorte u pitanju. Ali šta je tu je? Vlado, evo upravo ovaj primer još jednom nam ukazuje na to koliko je važno primenjivati navodnjavanje. Znam naravno da nisu svi u prilici, da nisu ni kanalske mreže dostupne svima i da su zalivni sistemi za male poljoprivrednike izuzetno skupi, ali i sami ste evo rekli da jedino to je način da se proizvedu maksimalni prinosi, a to je ono što nama treba ovde u Vojvodini. Tako je, ono što ja pozdravljam, što vidim da većina ovih malo jačih poljoprivrednika sve više upotrebljava tifone. Tifon nema učinak, naravno, kao centar pivot i rangeri koji imaju strahovit učinak, ali ipak ljudi koji rade 50-100 jutara zemlje, koji imaju kanale, da imaju dostupnu vodu, šteta je da država daje ovaj izuzetno povoljne uslove da se nabave ti tifoni, tako da kogod to radi sigurno ima dobar benefit od toga. Znači, nažalost, nalazimo se takvim nekim klimatskim uslovima, ovo je aridno, sve više postaje aridno područje, padavina nam uvek fali. I jednostavno kad dođu neke padavine i kad ih imamo, dođe u nekom momentu, padne jako mnogo kiše ili je to kasno. Raspored padavina je jako loš, tako da svakom slučaju taj zalivni sistem nam daje jednu sigurnost. Mi naravno koristimo maksimalno te zalivne sisteme, pre neki dan smo skinuli grašak, sad već ulazimo u setvu boranije, postrne, tako da jednostavno idemo na te neke kulture koje nam donose veću akumulaciju novca. Kikinski poljoprivrednici pokazuju sve veću agilnost za konkurse pokrajinskog sekretarijata, ministarstva, ali i lokalne samouprave. Gradska sredstva su najpre namenjena manjim poljoprivrednim gazdinstvima i prijava je više nego u prethodnom periodu. Ovo su dani polje važni naravno za sve poljoprivrednike, ali je prava prilika i da govorimo o onom što je lokalna samouprava učinila za poljoprivrednike. Raspisani su konkursi, oni uveliko pristižu. Kako je interesovanje ove godine? Pa ove godine je interesovanje veće nego prethodnih godina. Znači svake godine interesovanje je veće, veći broj zahteva. Očito da su to mere korisne, pogotovo kad su u pitanju mala poljoprivredna gazdinstva. Da ponovim opet, već nekoliko puta sam rekao, to nisu neka velika sredstva pojedinačno, međutim, korisna su, može se tu nabaviti određena oprema, mehanizacija, plastenici, pumpe za navodnjavanje, sistem kap po kap i ostalo. Znači, korisno je i poljoprivrednici su zainteresovani, zato imamo svake godine veće interesovanje. Danas ste ovde sa poljoprivrednicima, osluškujete i njihove potrebe. Pa svakako, mi pratimo potrebe poljoprivrednika, njihove zahteve, tako se i ponašamo, tako i formiramo te mere subvencija. Naprimjer, prošle godine imali smo nekih 20 mera, ove godine imamo 18 mera, s tim što su neke mere izbacili koje nisu bili interesantne, nove ubacili, znači vodimo računa o njihovim interesima i potrebama. Rod nije zadovoljavajući, a evo još jedne otežavajuće okolnosti. Srbija sada ima rekordne zalihe stare pšenice. Domaće potrebe za pšenicom iznose između 1,5 i 1,6 miliona tona, te se u novu tržišnu godinu ulazi sa viškovima od najmanje 1,5 miliona tona. Iako makar polovina novog roda bude dostupna za završne zalihe i izvoz, to znači da ćemo imati više od 2,5 miliona tona pšenice slobodne za strana tržišta. Kako će se to odraziti na cenu pšenice, ostaje da se vidi.